Upravljanje otpadom je termin koji svakodnevno čujete. Da li mi tačno znamo šta uopšte znači upravljanje otpadom? I da li smo se ikada upitali kako se upravlja otpadom u Srbiji? Šta ja činim kao građanin? Prvo šta čoveku padne na pamet je, pa lepo bacim đubre u kantu, redovno svakoga dana, onda dođu đubrari i to đubre odnesu. I tu se naša misao o upravljanju otpadom završava. Mi smo učinili što je bilo do nas. A to obično bacanje smeća u kantu i nije tako obično. Koliko puta nismo vodili računa da li se je usput rasulo, da li smo ga ostavili pored kontejnera da se razvlači na sve strane, da li smo u kontejner bacili sve i svašta, što može i tekako biti opasno. Mi ili neko drugi. I što je jako važno, koliko smo odgovorni za okolinu u kojoj živimo, ne samo lično, već i u pogledu drugih. Šta mi kao pojedinci radimo kada recimo vidimo da se ispred naših kola zaustavlja vozilo sa prikolicom i istresa pored puta sadržaj te prikolice? Neretko smo svedoci takvih ili sličnih radnji. Vrlo često to bude uginula stoka ili čak ubijeni psi i mačke. Da li smo ikada zapisali broj kola takvih ljudi? Da li smo ih možda slikali, a većina nas ima danas mobilne? Nismo, razume se. Nećemo da budemo tužibabe i da ih prijavimo. E, to se u ovom slučaju ne zove tužibaba, već odgovoran i savestan građanin. Kako drugačije dovesti u red nesavesne i neodgovorne koji uništavaju svoju, ali i našu životnu sredinu? Smemo li da okrećemo glavu? Smemo li reći da se to nas ne tiče? Naravno da ne smemo. Iz prostog razloga što u Srbiji prosečan stanovnik napravi 290 kg otpada godišnje, 63% komunalnog otpada stvaraju domaćinstva, 27 privreda. U Srbiji trenutno ima 180 zvanično registrovanih deponija za odlaganje komunalnog otpada. Lokacije obično ne zadovoljavaju tehničke uslove sanitarnih deponija. Pored toga, postoji stotine ilegalnih smetlišta različite veličine u selima i po obodima gradova. E, zato je važno da svako od nas stavi prst na čelo i upita se šta ja mogu da učinim da bude drugačije i da jednoga dana sami sebe ne zatrpamo đubretom. Od nas zavisi mnogo toga, nećete verovati i opstanak planete Zemlje. A o tome treba razmišljati odmah, ne sutra i ne onda kada je već kasno. Sve počinje od one kese sa početka priče.